Dobrodošli u Dečje carstvo na radioteleviziji Stara Pazova. Gledate Klackalicu. U današnjoj emisiji o ljubavi govore učenici 4. 2 razreda osnovne škole Simeona Ranicki u Staroj Pazovi. Kako je osjećanje ljubav? Pa, za mene je osjećanje ljubav, znoje mi se ruke, počnu da mi se znoje ruke i... Kada ti se znoje ruke? Pa, kad je moj drugi imao rođendan, došla je njegova drugarica i tad su mi se znojale ruke. Da li to znači da se tebi drugarica svidela? Da. I kako si se ti osjećao kada su počele da ti se znoje ruke? Pa, ne znam, nisam ništa uradio, sam samo sedeo i ćutao. Što misliš, da li je možda bolje nešto reći? Pa jest. Da li imaš hrabrosti da kažeš nekom da ti se sviđa? Nema. Nego, šta onda radiš? Kažeš drugu pa da on prenese poruku? Ne. Samo ćutiš i znoje ti se ruke? Pa za dan zaljubljenih ću reći, mislim. Znači, pripremio si se za dan zaljubljenih. Kako ćeš to izvesti? Pa daću jedan mali poklončić. Šta će to biti? Kakav poklon? Pa stavit ću 3 bombone i možda još nešto. Da li ćeš joj nešto reći? Ništa, samo ću i to dati. Onda će ona sama da zaključi kakva su osjećanja u pitanju. Da. Kažu neki da ne može da se uči kad se zaljubi. Ja ne znam da li je to istina. Pa nije istina. Znači, može da se uči. Može. A da li smeta ljubav, to osjećanje ljubavi, na primjer da ti normalno funkcionišeš? Ne smeta. Neki se zacrvene kada su zaljubljeni. Da. A ti? Ja se ne zacrvenim, meni samo ruke. Šta za tebe znači ljubav? Pa za mene je ljubav kad se zaljubiš ili kad imaš ljubav, na primjer, prema sportu, prema roditeljima. Znači, odmah možemo da konstatujemo da postoji više vrsta ljubavi. Da. Po tebi, koja je ljubav najjača? Pa, sport. Prema kom sportu ti osjećaš ogromnu ljubav? Prema odbojci. I kako iskazuješ tu ljubav prema odbojci? Pa, tako što se trudim na treninzima i pokušavam da budem sve što bolje. Da li imaš nekog idola? Ne. Pored odbojke, da li imaš još neku ljubav? Pa, ljubav prema roditeljima ili prema drugarima. Kako se iskazuje ljubav prema roditeljima? Pa, tako što ih slušamo. Kako je to osjećanje ljubav? Pa, kada se zaljubiš, imaš lepteriće u stomaku ili ti se znoje ruke, crveniš se, možda nekad ne možeš da učiš ili tako. Šta rade ti lepteriće? Pa, dekoncentriš te uglavnom. Da li si ti imala nekada leptiriće u stomaku? Nekad da, nekad ne. A šta se dešava kada ih imaš? Kako se ti osjećaš? Pa ne smijem da priđem toj osobi, stalno ćutim, ništa ne radim. Da li je lepo biti zaljubljen? Jeste. Zašto je lepo biti zaljubljen? Pa imaš to neko osjećanje, lepo ti je. A kako mi možemo da pokažemo ljubav? Pa, na primjer, dajemo poklone ili ponašamo se lepo prema toj osobi. A kako neko može da nam uzvrati ljubav? Pa, i on može da vidi da mu se mi sviđamo, pa on isto može tako. Trenutan tvoj status, da li si zaljubljena, nisi? Ne. Leptirići ništa? Ništa. Uskoro će dan zaljubljenih, pa možda se i ti zaljubiš? Možda. Ko se više zaljubljuje, dečaci ili devojčice? Dečaci. Kako oni izgledaju kada se zaljubljuju? Pa po crvene i leptirići im igraju po stomaku. A šta rade dečaci kada se zaljubljuju? Pa dele poklone devojčicama i približuje se. Da li si ti nekada dao nekoj devojčici poklon? Da. Šta si poklonio? U vrtiću 2 ruže. Da li možeš da nam ispričaš kako je to bilo? Šta se to desilo u vrtiću? Pa ja sam, to je bilo za dan zaljubljenih. Ja sam tražio od komšije 2 ruže, u stvari 3. Jednu sam dao vaspitačici, a 2 sam dao devojci, simpatiji. I što je rekla tvoja drugarica kada je dobila ružu? Pa ništa, zahvalila mi se. Da li moramo nešto da kažemo kada nekom dajemo cvet ili je dovoljno samo da damo cvet? Samo da damo cvet. A poruka je jasna? Da. Koja će biti poruka za dan zaljubljenih ove godine tvoje? Ne znam, još nisam smislio.
ali si već uspeo da se zaljubiš. Da. Šta misliš, kakva će to biti ljubav? Ne. Srećna ili nesrećna? Sretna. Kakve su to sretne ljubavi? Pa... Kako se one obično završavaju? Srećno. A nesrećne? Nesrećna, nesrećna. Da li ti se nekada desilo da se u nekog zaljubiš, a taj možda neko nije zainteresovan za tebe? Da. Kako si se onda ponašao? Onda sam se ponašao prema toj osobi drsko. Ne. Zašto drsko? Pa zato što nije obraćala pažnju na mene. A da li se možda neko prema tebi nekada ponašao drsko? Ne. Šta ti radiš kada čuješ da je možda neka devojčica zaljubljena u tebe, da si ti njena simpatija? Ne znam, sav pod crvenim i ko da mogu da letim. Šta za tebe znači ljubav? Pa, za mene ljubav znači sreća. Vi ste radili ovde panoe za dan zaljubljenih. Da, ima jedan tamo iza učiteljice i radili smo ih 2-3, tako. Šta ste vi nacrtali na tim panojima? Pa, srce i možda devojčici i dečaka koji ide za ruku zajedno i srce u lenca i to. Ja sam videla da nekada deca crtaju srce pa strela neka. Pa da, tako, da pokažu da, da su zaljubljeni, da ih primete i tako. Da li ima i poruka na tim plakatima? Pa, na nekoj ima, na nekoj nema baš. Obično devojčice se upisuju u spomenare, pa onda tamo u spomenarima ima nekih lepih stihova koji govore o ljubavi. Da, imali smo neke spomenare, pa ako ti se upiše, na primjer, na drugoj stranici ima neki stihovi i to. Da li si ti naučila neki stih iz spomenara? Pa nisam, baš zato što više igram se i učim i radim domaći tako. Kako možemo da pokažemo ljubav? Pa tako što nekom nešto poklonimo, budemo bolji prema njemu. Da li si nekada dobio neki poklon? Pa nisam do sada, ali nadam se da ću dobiti. Šta si ti pripremio za dan zaljubljenih? Pa da napravim jednu kuticu, unutra da stavim bombone i da dam simpatiju. Imaš simpatiju? Da. Da li možeš da nam kažeš kako ona izgleda? Pa ima crnu kosu, plave oči, mnogo je lepa. Zašto je ona tebi simpatija? Pa, zašto ti se ona sviđa? Zato što kad sam je video na prvi pogled, odmah sam nešto osetio. Znači, to je bila ljubav na prvi pogled? Da. A šta si to osetio? Pa, leptiriće. Znači, kod tebe su aktualni leptirići? Da. Ili ih još uvek osjećaš? Pa, sad ne. Pa, da li to ljubav polako prestaje ili samo kada se ona pojavi osjećaš leptiriće? Pa, kada se pojavi. I onda šta joj kažeš kada se pojavi? Pa sad tako nekad ćutim, nekad tako se javim, pa da se igramo. Pozorim. Ništa joj nisi rekao do sada za tvoje osjećanje? Pa da, nisam. Kako možemo da pokažemo ljubav prema bratu ili sestri? Pa možemo da pomoći tako što se igramo sa njima, što im pomažemo kad im je nešto potrebno. Ako su mlađi od nas, možemo da im pomognemo oko domaćeg zadatka. A ljubav prema roditeljima, kako se ona iskazuje? Pa slušamo ih, pomažemo im oko kućnih poslova. Kako ti pomažeš svojim drugarima? Pa kad donesem nešto u školu, ja njima ponudim, podelim nešto sa njima, pomažem im. Da li ti voliš da pokazuješ ljubav prema bližnjima? Da. Zašto je lepo to osjećanje ljubav? Pa ne znam. Kako se ti osjećaš kada nekoga voliš? Pa onda mi se znoje ruke. I tebi se znoje ruke? Da. Kakva je situacija sad na tvom emotivnom planu? Da li si zaljubljen? Da. Uvek si zaljubljen ili ponekad? Ponekad. Da li je to srećna ljubav? Pa ne znam. Nisi ništa rekao tvojoj drugarici? Ne. Kada to planiraš da uradiš? Ne znam. A kako se uopšte kaže nekome da ga voliš? Pa kažemo da nam se on sviđa, možda mu nešto poklonimo. I kako obično reaguju devojčice kada vi njima to kažete? Pa ne znam, možda i pobegnu. Kakvih sve vrsta ljubavi ima?
Pa vrsta ljubavi ima ljubav prema sportu, ljubav prema drugarima, ljubav prema roditeljima, prema učiteljici, prema drugarici koju se sviđa, simpatiji. Kako je to ljubav prema učiteljici? Pa ljubav prema učiteljici je kada mi poštujemo učiteljicu, a i ona nas poštuje. To je uzajemna ljubav. Da. Jeste. Kako ti je tvojoj učiteljici pokažeš koliko je voliš? Pa ja pokažem koliko je volim zato što ja vredno učim i trudim se. A kako ljubav pokazuješ bližnjima, svojim roditeljima, braći, sestrama? Pa pomažem im u poslovima kad mama kuva ručak pa ja joj pomognem malo. Da li pokazuješ ljubav i svojim drugovima i drugaricama? Pa ponekad. Kada to obično učiniš? Pa to obično učinim, sad ne mogu da se sjetim. Naprimjer, kada je tvoj drug bolestan pa ne ide u školu, šta ti onda uradiš? Pa ja dođem i posjetim ga i vidim ga. Koje reči opisuju ljubav? Pa volim te i tako. Da li si ti nekad nekome rekao da ga voliš? Ne još. Da li planiraš? Pa možda. Šta misliš, kako to izgleda kada nekome izjaviš ljubav? Pa, iznenadi se, pocrveni, znojemo se ruke, leptirić u stomaku. Da li ti govoriš svojim drugarima da imaš simpatiju i da li imaš poverenje u njih da im saopštiš i da se njima podeliš to tvoje lepo osjećanje? Pa, do sada sam samo jednom drugu to rekao. I nije me do sada izdao. Šta ti on rekao? Ti je dao neki savjet možda? Pa, nije. Kako treba da se ponašamo kada smo zaljubljeni? Pa, ako hoćemo da simpatija što pre sazna, malo da joj dajemo poklone i